ste dobro i nadam se da ste spremni za još jedan novi video. Danas ponovo pričamo nešto malo ličnije priče i podelit ću sa vama jednu lekciju za koju mi je trebalo jako puno vremena da je naučim, ali smatram da onog trenutka kada je savladate da čitav život kreće totalno drugim tokom. U pitanju je prevazilaženje straha od neuspeha i negde mislim da zaista većina ljudi vodi bitku sa ovim strahom i da je zbog toga upravo ovaj video od velike važnosti. Strah od neuspeha imamo svi i stičemo ga još kada smo mali i to se negde dešava još onda kada krenemo u školu ili kada nam roditelji ili profesori sugerišu da je neuspeh zapravo nešto loše, da je nešto što se kažnjava ili zbog čega se dobija loša ocena i da je zapravo nešto što treba da izbegavamo. Tako je bilo i sa mnom. Ja sam nekako od najranijeg detinjstva uvek za svaku stvar koju bih uradila onako kako to nije zamišljeno dobijala određenu vrstu kritike. U školi, već sam pričala o tome, sam bila vrlo netipičan đak, to jest bila sam neko koga zanimaju likovno, muzičko, bilo koja vrsta umetnosti, jezici, dok sam s druge strane iz nekih predmeta kao što su matematika, fizika, hemija i tako dalje, bila izrazito loša. I neka sam tu ja zaista naučila koliko je taj neuspeh bolan, koliko je svaka jedinica stresna, koliko ta grdnja roditelja, profesora ili možda druge dece koja su bolje vas, to samo poređenje ume da boli. Onog trenutka kada usvojimo stav da je neuspeh nešto strašno, kao što sam rekla, dolazimo u jedan začarani krug gde zapravo prestanemo da pokušavamo sve stvari u strahu od neuspeha. Dakle, to je poseban problem kada treba da uradimo nešto po prvi put. Zapravo, zato što kada radimo nešto prvi put, velika je verovatnoća da ćemo pogrešiti, a samim tim što imamo toliko izražen strah od greške ili strah od toga da sve neće ispasti perfektno, nama je lakše da se povučemo u sebe i da to nešto nikada i ne uradimo. Ja sam imala te momente i kroz školovanje, a kasnije i kada sam počela da radim, i tu sam zaista imala izazovne situacije i negde me je to i nateralo da se malo trgnem. Dakle, ja kada sam počela da radim, krenula sam kao novinar i tu je bilo mnogo stvari koje je trebalo savladati jako brzo, a koje ja do tada nikada nisam radila. Dakle, kako uzeti intervju, kako se ponašati u svetu tih ljudi koje ste do tada gledali samo na televiziji ili čitali o njima u novinama, kako izaći pred kameru, kako se ponašati pred kamerom, kako prikriti tremu, kako se nositi sa tim pritiskom koji vas odjednom snađe kada krenete da radite nešto novo i zapravo treba da pohvatate gomilu novih lekcija, a ja kao taj stari dobri perfekcionista koji se i ne usuđuje da nešto počne ako ne zna da će to odmah uraditi perfektno, imala sam veliki problem. I tu sam zaista trpela velike pritiske. Sam početak mog bavljenja novinarstvom je bio izuzetno stresan za mene baš iz tog razloga, što nisam sebi htela da dozvolim pravo na grešku i svaku svoju eventualnu grešku, šta god ja smatrala greškom, sam doživljavala kao kraj sveta i doživljavala sam kao veliki poraz. Tako da to jeste bio neki period kada je na površinu izbio taj moj veliki strah od neuspeha i kada sam shvatila da to više ne može da ide tako, da naprosto ja moram da naučim da u nekim situacijama sebi dozvolim da ne uradim sve perfektno, da ne može nikada sve biti kako sam ja zamislila, posebno ne iz prvog puta, i da je to sasvim u redu. I tu sam došla do tog bitnog momenta i shvatila sam koliko je važno shvatiti da je greška nešto što je normalno i da svako od nas ima pravo na grešku. I to sam vam već pričala u nekom od narednih videa, da svoju grešku ne poistovećujete sa sobom. Niste vi greška, niste vi loši ako ste nekada pogrešili. Samo nekada u nekim situacijama uradimo nešto na određen način, a sada iz ove perspektive smatramo da je to moglo možda i drugačije. Ali to uopšte ne znači da smo mi kao mi loši na bilo koji način. I onog trenutka kada sam naučila da ne poistovećujem svoju grešku ili bilo koji svoj potez sa sobom i sa svojom ličnošću, već mi je bilo lakše. Ali pravo otkrovenje se desilo tek onda kada sam shvatila nakon nekog vremena koliko je zapravo svaki neuspeh i svaka greška u poslu ili u životu generalno dragocena i koliko su zapravo to neizostavni delovi uspeha. Meni se zapravo život promenio onog trenutka kada sam shvatila da je neuspeh zapravo samo jedan neraskidivi deo svakog uspeha i da uspeha nema bez niza grešaka i bez niza nekakvih neuspeha koji prethode tome.
da li je u pitanju ljubavni život, da li su u pitanju prijateljstva, da li su u pitanju odnosi sa ljudima, da li je u pitanju škola, da li je u pitanju karijera. Naprosto, greške su tu da bi nas nečemu učile i one su tu da bi nam pomogle. Onog trenutka kada promenite svoju perspektivu i kada shvatite da svaki taj neuspeh zapravo igra u korist vašeg uspeha, shvatit ćete koliko je ovaj život lagan i koliko je lep. Naprosto treba se opustiti, treba se osloboditi te potrebe da mi pokažemo ljudima oko sebe kako smo mi nepogrešivi. To je jedan ogroman teret i ja sam ga imala i vukla sam ga dugo i jako sam bila nesrećna sve vreme dok sam ga imala. Uvek sam želela da na svakom mogućem polju blistam, da sve to bude usklađeno, izbalansirano, da ja ne smem da napravim pogrešnu procenu, da ne smem da napravim pogrešan korak. I to je bio toliki teret da ja zapravo u toj svojoj perfekciji, u svoj toj idealnoj slici svog života sam bila beskrajno nesrećna. Sve dok nisam shvatila koliko je zapravo lepo opustiti se i koliko je lepo biti čovjek. Još jedan jako bitan moment u mom životu bio je kada sam upoznala jednu osobu koja je po zaista svim mogućim parametrima ovim objektivnim savršeno živela, dakle počevši od sređenog emotivnog života, počevši od sređenog poslovnog života i u svih ostalih segmenata, ali koja je bila toliko beskrajno dosadna, koja je bila toliko beskrajno prazna i vi shvatite koliko je zapravo taj poriv da se sve drži pod kontrolom, jedna velika nesigurnost, jedan veliki strah. Iz tih ljudi koji su toliko perfektni, koji sve drže tako do najsitnijih detalja pod kontrolom, verovatno ih svako od nas zna bar po jednu takvu osobu, vidjet ćete da iz njih vrišti taj strah. I to je upravo to uplašeno dete koje se plaši da će dobiti grdnju roditelja, da će dobiti kritiku nastavnika, da će ga možda neko iz škole zezati. Zapravo, ti ljudi su samo ostali u sebi zarobljeni kao deca koja su porasla, ali nisu naučila ništa kroz život, odnosno nisu promenila svoj emotivni sklop i dalje se plaše bilo koje vrste i najmanje kritike i najmanje komentara da možda nešto to što oni rade nije najidealnije. Tako da, ja tog trenutka kada sam shvatila koliko zapravo sva ta potreba za perfekcijom i za tim da nikada ne pogrešim i da nikada ne uspam u nečemu, koliko je to jedno veliko opterećenje i veliki teret i koliko me to zapravo blokira, jer ja sam se milion puta zatvarala u sebe, nisam želela da radim nove stvari, nisam želela da probam bilo šta za što nisam bila sigurna da ću uspeti, što je strašna stvar, jer sam samim tim sebi zatvorila vrata za mnogobrojne iskustva. Kada sam shvatila koliko moj život postaje prazan, rešila sam da to promenim i rešila sam da se opustim. I to pamtim kao jedan od lepših perioda svog života i zaista je lepo dozvoliti sebi pravo na grešku, dozvoliti sebi da budemo opušteni, da budemo normalni i da budemo ljudi koji jednostavno mogu nekada da urade nešto na neki način sa čim se možda okolina ne slaže ili sa čim se možda ni mi sami nećemo kroz neko vreme slagati, ali prosto je lepo imati tu slobodu da u svom životu probamo stvari i da ne budemo opterećeni time kakav će sam ishod biti. Tog trenutka kada sam to shvatila i kada sam počela da pokušavam, ono što je ironično jeste da sam počela da u svoj život privlačem mnogo više uspeha. Upravo kada razbijete strah od neuspeha, događa se uspeh. I to je ono što je najbitnije. Svi ljudi koji su uspeli, svi ljudi koji žive ispunjenim životima zapravo nemaju strah. Zapravo se ne boje i zapravo pokušavaju. Jedna jako bitna stvar za mene bilo je upoznavanje mnogih uspešnih ljudi i razgovori sa njima kada sam shvatila da iza svakog od tih uspešnih ljudi stoji gomila bezuspešnih pokušaja. I da zapravo iza svakog uspeha stoji gomila sitnih neuspeha ili nekih koraka koji su bili levo, desno, dok se nije pronašla prava putanja. I tada sam shvatila da je osnovna karakteristika svih ljudi koji uspevaju u svom životu i koji vode onako sadržan i ispunjen život, zapravo to odsustvo straha i to odsustvo te krivice kada nešto ne urade onako kako je zamišljeno u samom startu. Dakle, u životu treba probati, treba ići za novim prilikama, treba pokušavati nove stvari i zapravo samo sam preokrenula sebi perspektivu na taj neuspeh. Zapravo sam počela svaki neuspeh da tumačim kao još jedan korak bliže ka svom krajnjem cilju i onda je zapravo počelo to i da se dešava. Onog trenutka kada sam počela da pokušavam, kada me nije bilo strah da zakucam na neka vrata, kada me nije bilo strah da pozovem nekoga koga ne poznajem, da pitam za nešto, da tražim nešto, da pošaljem negde svoju biografiju ili šta god da je u pitanju, da napravim bilo kakav korak ka onome što želim, vrata su počela mnogo lakše da mi se otvaraju i sve je počelo da ide mnogo lakše. I to je jedna velika ironija. Kada
prevaziđete strah od neuspeha, uspeh dolazi vrlo lako. A dok god imate taj strah, sve što vas zapravo okružuje jeste neuspeh. Zato što, rekla sam već, ja niti sam šta pokušavala, jednostavno sam sebe zatvarala u neku čauru, nisam sebi dozvoljavala nova iskustva i moj život je bio izuzetno prazan i izuzetno nesrećan u to vreme. Tako da onog trenutka kada sam počela da se oslobađam, zaista se sve okrenulo i mogu da kažem da u ovom trenutku zaista nemam taj strah. Naravno da niko od nas nije u potpunosti imun na neuspeh i to je takođe ljudski i od toga ne treba praviti preveliku stvar. Svi mi više volimo kada nešto uspe iz prve nego kada uspe iz desete. Ali takođe treba naučiti uživati i u tom putu i meni je to zapravo takođe bilo nešto jako bitno da kroz sve te faze do uspeha treba uživati u putovanju. Mi smo zapravo na samom cilju jako kratko, samo kada stignemo na njega, već smo u tom trenutku postavili sebi neki novi cilj. Ali taj put, čak i ti neki pogrešni pokušaj, gomila pogrešnih ljudi koje sam ja upoznala, gomila loših ljudi sa kojima sam imala prilike ili da radim ili da se upoznam ili bilo kakav kontakt da imam, zapravo iz ove perspektive shvatam da su bili bitni zato što su mi dali jako važne lekcije, zato što su me sada pripremili da ja postanem osoba dostojna tog uspeha. Jer nije samo stvar ostvariti nešto, stvar je u tome i zadržati to nešto, a za to morate biti dovoljno jaki. A ta snaga se najčešće stiče upravo tako što prevazilazimo sopstvene blokade, što učimo upravo iz tih pogrešnih koraka i samim tim postajemo jači i samim tim postajemo mnogo sposobniji. Tako da to jeste bio jedan dugačak put za mene, što se kaže razvojni put Bore Schneidera. I sada kada se vratim na tu onako preplašenu klinku kakva sam bila kada sam tek krenula, jel, kad sam završila srednju školu, zaista mi bude simpatično i vidim da je to veliki put. I to nije nešto što ima neki rok trajanja, to je put koji traje. Ja verovatno imam ispred sebe, ne verovatno, nego sigurno još gomilu i gomilu lekcija i gomilu neuspeha takozvanih. Ali ono što je bitno jeste da to ne bude nešto od čega se vi plašite i da ne bude nešto od čega strepite i što smatrate da je neka vaša mana i da ste zapravo vi zbog toga manje vredni. Poenta celog ovog videa zapravo jeste da se ne plašite svojih snova, da krenete da ih ostvarujete već sada i odmah, da shvatite da je to što možda iz prve nećete nešto uraditi sasvim normalna stvar i da je zapravo dobro za vas, jer vas priprema da kada taj uspeh dođe budete spremni za njega, da naprosto probate nove stvari, da se ne plašite života jer život je prelep i svako iskustvo treba preokrenuti u svoju korist. Ja se nadam da vam se ova moja priča iz ličnog iskustva dopala. Ukoliko jeste, obavezno lajkujte ovaj video. Pratite me na Facebook stranici Pozitivna stvarnost, takođe pretplatite se na moj kanal i budite redovno obavešteni o svemu novom što snimam. Ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro.